Humani bajkeri i ove godine u okviru akcije Moto Zeke za uskršnje praznike obradovali su one kojima su zagrljaj i lepa reč najpotrebniji. Tri godine nismo dolazili u Veternik, oni su imali malo ono strožio tu kontrolu zbog korone, tako da eto, pitali smo sad može, kaže najzad je došlo u normalu, tako da obradovali se, deca su sretna, čekaju da se pojavimo, tako da skupili smo se u lepom broju i ponećemo sad i uskršnja jaja, žarena, slatkiša i tako malo da se družimo s njima prik obradujemo. Za razliku od akcije Moto Deda Mrazova, kada se obilazi više ustanova, motozeke su usmerene samo na dom u Veterniku. Sami to žene ofarbaju jaja, naprave umese kolače, tako donesemo, tako da nema nikakve pomoći sa strane, nego svako se svoje donese i tako da malo. U principu suština je to malo da se družimo sa decom, da ih malo obradujemo, da vide da mislimo na njih, tako da i njima lepo je i mi smo sretni što im pomogne. U domu u Veterniku smeštena su deca sa smetnjama u razvoju, od kojih mnoga godinama unazad ovaj praznik ne dočekuje u roditeljskom domu. Želja motoraša je da im uskršnje praznike ulepšaju i da ih obraduju poklonima, rekao je organizator.